И чао, drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video Toka Boki. Tako da, ajmo da počnemo. Mama, da li mogu da idem na neku žurku, pošto moja drugarica je pravila neku žurkicu? A gde će biti? Pa u jednom klubu će biti neka žurkica. Jel mogu da idem? Molim te, mama, molim te, molim te, molim te. Da li da kažem da ili ne? Kaži da, Dobra, ide, može, ideš. Jej! Ti sabe, mama, na svetu. Samo izađi iz tog ormara što si se zaklavila. Jej! Ti sabe, mama, na svetu. Hvala ti, hvala ti. Hvala. O, bože, Jelena. I onda se spremam. Bože, već pala noć. Tako da, ciao. Dobra, ajde. Onda ćemo ima ovdje dole. Ajde. A šta je ovo, ako mogu da pitam? Ovo je haos. E, kad si tu, i odnesi to, stavi onaj... kišobran. A, kišobran. Ovako. Da. Eto tako. Jel jesi? Da. Čekaj da pomeri malo ovo. Eto ga, stavio sam kišobran. Jel jesi? Da. Češ ti, Emilija, tamo? Pa može, ajte. Čekam Luku tu, Mariju ovdje. Čekaj, pomeri ovo. Ima pa me što si ovo stavila. I donesi Lenu i Matiju. Dođi vamo. Ajde. A Elena? Ona hoće da idu onaj noši klub s drugaricama, kažem. Njene drugarice pravu kao neku žurku. Neka ide. Neka se zabavi dok je ovako još mlada. Jedna čekam šta je ovo. What? To mi je trebalo. To mi je trebalo. Kako je prije. Hoću ovo da ponesem. To ću ponesem, to ću stavim ovdje unutra. Idem gore da se spremam. I evo me, stigla sam. Da. Ovo ću ponesem, ovo to ponesem. Šta će mi uvolika torba, pošto sačuvaj. Čuo sa to, ne znaš ko je ovo uopšte i otvorio. Sigurno je Emilija kad je tražila nešto. Kao ova torba, nemam pojma gdje da stavim, stavit ću je gore. Neka je gore. What the fuck? A evo ga. To mi treba i ovo. Da sredi malo lica, mi bude onako baš lepo. Tako, i ovaj valjak. Tako, da mi bude lepo lice. Te u kutiju da sam, pošto je slatka, jako, jako je slatka. Stavit ću ovdje, pošto se ovdje jedino ne vidim. Ok, ja sam stavila ovo. Možda bi mogla da stavim samo kao ovaj mali korektor i to je to. Ovako, korektor ispod očiju za podočnjake. Koga se ovo sve... A. Ne to, neću ovo da sa tim. Ču ovo. I sad trebamo ovo da stavim. Aj, brate moj. E, sad stavimo ovako malo rumenjila, malo ovdje, malo ovdje. Da budem lepa. Prvo sam trebala da stavim ovaj kao kremica, ne ovo. Jo, to te kad ja ne razmišljam, kad sam glupa. Ko noć. Ima, stavit ću malo samo ovoga. Malo ovaj kremađ, stavit ću i ovu kremu. Mogu bi još mogla stavim kremu, stavit ću još ovu kremu. To mi je onako cute i koju bi još mogla stavim. Nemam pojma. Ne znam zašto imamo da ovoga. Dobro, ovo je micela na vode, šta će mi sad to? Neću skinem šminku. Da vidim šta bi još mogla ponesti, mislim da ne treba ništa, ima ono što drugo da obučem, mislim da nema ništa. Dobro, sve su bez veze stvari. Pa dobro. Tako da javljam se kad budem stigla na žurku, tako da vidimo se na žurci. E, stigli smo. O, gdje si, ljubavi? Da, bit će ludilo. Imamo ti kartu. Ma kakva bre, crna karta, mrš, skloni se tamo, idemo da se zabavljamo, mrš. Mrš tamo.
Ti ćeš da kažeš da li imamo mi kartu, more, marš. Kako si opasno samo? Ma da, što će ovaj gasar ovdje? Ide gas, ide gas, ide gas. Možeš malo da se smiriš, pošto malo si cringe, da ti ja kažem. A što sam ja, cringe? Ja što si cringe i najveći si cringe, da ti ja kažem, samo pričaš ide gas. Ho, bože, ti ne kažem sad ružno reći, što je najružnije. Sromno kaži, ružno reći. Ne, neću. Što se vi svačate? No, mi kaže da sam cringe što pričam i digas. Pa jesi. Ajme ćemo sve ovdje. Uj, to su tvoje braća. Da, imam blizu što me nerviraju jako. Evo ga Petra što se moja sestra Emilija zaljubila. Moja polusestra, kako bi je nazvala, pošto je usvojena. Ej, jesi za koktel? Može koktel. Kako je baš prepo. Da. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Koje ćemo još da pevamo? Ajmo ovo pevamo. Ja ću da budem DJ, pa hajmo da krenemo. Jedna po jedna, kockica leda, u čaši nestaće ko teča sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. Jedna po jedna, kockica leda, u čaši nestaće ko odeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. Daj, draga, ja nešto pustim. Ajde. Ček, koliko košta Daytona? Ko 50 soma, a koliko teška je torba? Oko 2 miliona. Ovo mala je bomba, gajbi vodi mi je odma. Voli to što sam poznat, mami, mami me ona. Mafija, mafija, šta bi sa mnom radila? Voli sve što i ja, samo bi da partija. Mafija, mafija, mala, mali manijak. A ja le, bogat mlad, ona moja talija. Ajde sad drugu pesmu. Leto na brodu. Kristali u vodu. Klinke po podu. Neće da odu. Ona tražila mi broj. Sviđa joj se Rolex moj. Kako telo ima joj. Crtao bi po guzi toj. Voli što sam geto boj. Daj, ne znam. Koja ćemo još da pevamo? E, ajde ovo svi da pevamo. Ajde. Ajde ovu svi da pevamo ovu pesmu. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada. To mi se dopada. E, gdje ćeš tamo? Dođu vamo. Što je bilo, ljubavi? Moram što ti kažem. Šta kažem? Da te volim najviše. Ja tebe! Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su... Dele... Opa! Čuti, hoćemo da snimamo za TikTok. Ajmo. Hajde snimamo. Puštajte mu muziku. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Jeste snimali? Da. I mi smo isto. Ha. Sad ću posebno to nisi. Na TikTok hoćemo i na YouTube. Pa ne znam. Ajde bolje na TikTok sam postavim. Možem. Tik postavljeno. Kako će biti jako smiješno.
Da bude videla to, da. Ajde da ludimo cijelu noć. 2 sata ujutru. A već je 2 sata ujutru. Da, bukvalno 2 sata ujutru. Hoćemo nekako neku partiju igrica. Pa ne znam, ali ajde da igramo. Nek ide život. Neka ide život, ja ću kako znam. To ja ću ti pobedim. Nećeš ti mene pobediti u toj igri. Vidi male, vidi što me pobedi. A, rekla sam ti da ću te pobediti. Ti si rekao da neću, eto ti. Ne. A nije fora. Pobedila sam u mojoj omiljenoj igrici. Šta da ti radim? Ja sam bolja. Aha. Pa dobro. Koju ćemo još pesmu da puštamo? Ne znam koju pesmu se da puštamo. Da se nađemo na pola puta, na pola prkosa i pola ponosa, do neba fališ mi, nisam ljuta, nemoj da glumiš da i tebi falim ja. Da se nađemo na pola puta, na pola prkosa i pola ponosa, do neba fališ mi, nisam ljuta, nemoj da glumiš da i tebi falim ja. I god ćemo dalje pesmu da pevamo. Ajde, smišljaj ti neke pesme. Jebote, smišljaj te pesme, brate mili. Čekaj da smišljam. Ajde malo brže smišljaj tu pesmu, ne ti koji pesmu više puštamo. Sve smo puštali. Ko zvači tako svaku kukunina? E, nemam pojma. Ko zvači svaku toliko kukunina? Jep. Hoću da umukneš više, da ne zvači tako žvakom. Isklonite ovog robota, smeta. Mrš, tamo, mrš. Koju ćemo pismo da puštamo? Da se nađemo na pola puta. Ajde, smišajte, ko Boga vas molim. Logično da si muško, da ti treba samo jedno. Logično, bit ćeš najveći gospodin dok se lomim. Logično, a meni logično, a tebi toksično. Lepi moj, piši broj, grešim cifre namerno. A ti misliš to je to, da nas vidiš zajedno. A ja znam, noće su ti ide sami. Do koju igru igram, tvoja jedina je bitna da ti dam. Ne mogu više, crkavam od smega. Vrućina, koliko vrućina? Imamo li klima uopšte, imamo da crknemo od vrućina. Koliko je sati, nemam pojma. Otkud znam koliko je sati. Da, sati da tuš na Mars. Ma more, marš. Šta je ovo, kakvi su ovo roboti? Od mrš tamo. Sad ovaj neki liku ne drži, mrš. Koliko je sati uopšte? Pa da ideš na Mars, toliko je sati. Ajde kažite ozbiljno, koliko je? 4 ujutru. Pa mene će mama da ubije. Mene mama samo pustila do 12 sati noću. Idem ja boju kući. Jo, mama će me ubiti. Ajmo kući. Ajde. Marko, ajde, idemo kući. Šta je? Mama će nas ubije. Evo, idem. Ajde ti. Ajde, tamo su svi otišli. Ajde, idemo kući. I kad su svi otišli, Elena je čim je stigla kući, ona se počela se osjećati jako loše. Pa hajmo da pogledamo tu scenu. Jo, šta mi je veliko loše, what the fuck? Jao, šta mi je ovoliko muka? Jao, jao, mama, mama! Šta se toliko dereš, crno dete, šta je bilo? Mama, nešto mi nije dobro. Šta je bilo, dušo? Nemam pojma. Joj, mama. Si li dobro, dušo? Ne, mama, nisam dobro. Mama, mama, nisam dobro. Joj, mama, mama. Joj, joj. Elena, Elena, zove hitnu, dragi!
Šta je bilo, draga? Elena je pala u nas, zovite hitnu! Elena! Zovi hitnu, brže, šta me gledaš? Zovi hitnu! Halo, halo! Halo, dobar dan, izvolite. Nemoj mi tu meni, dobar dan, izvolite. Dete mi palo u nas, brzo dolazite, pošaljite vozilo po nju. Evo, dolazimo s mjesta, dolazite. Joj, Elena, joj, Elenice, bit ćeš dobro ti. Joj, šta je bilo, kako je palo u nas? Ne znam, samo je povraćalo jedan put. Ajde, Elena, istržat ćeš pile, mamino. I tako su oni otišli u bolnicu i nisu znali šta je bilo sa Elenom. Pa hajmo da pogledamo. Evo nas, Elena! Joj! Biće sve u redu, gospođo. Duša, Stefan i Sofija. Ma, ostala sam kod Emilije. Nemoj se brineš. Joj, Elena! Biće sve u redu sa Elenom. Šta se desilo? Jel možda vi znate? Pa ne znam, samo je ušla, bila je na nekoj žurci. Dobro. I šta se onda desilo? I samo je uletela u kuću u 4 ujutru i uletela odmah u WC i ispovraćala se. Ok, moram da javim ovo doktorkama. Ok. Halo, izvolite. E, ovako, jedna mlada dama od 16 godina je pala u nesvijest i ispovraćala se u WC-u i molim vas, dođite što pre. Evo, pošaljite odmah na drugi sprat. Ok, evo. Idemo na drugi sprat. Ajde. Joj, neće sve biti u redu sa Elenom. Biće sve u redu sa Elenom. Ajde, idemo na drugi sprat. Idemo. Sestro! Joj, zove me. Evo, šta je bilo? Dolazite ovamo odmah. Šta se desilo njoj? Pala u nesvest, ispovraćala se u WC i pala u nesvest. Vodite u sobu. Ok, evo vodim je. Ajde, polako. Neka se malo odmori. A deva kulica ste? Stavim mi na glavu ako možeš. Stavim ih u lift tamo. Idem ja tamo dole. Sad ću ja da je pregledam. Ja će biti sve u redu sa Elenom. Pa bit će sve u redu, gospođo. Samo trebamo da sačekamo da se ona malo probudi. Aha, sve je u redu s njom. Samo čekamo da se ona probudi. Pa da vidimo. Gdje sam ja? Gdje sam? Jako me boli glavi i jako mi muka. Si dobro? Da, gdje sam ja uopšte? U bolnici si. Šta ja radim uopšte u bolnici? Hajde, moći mi objasniš kako si pao u nesvijest? Ne znam, samo sam me terao da povraćam i to jako me terao da povraćam. Hajde dođe vama da te nešto testiramo. Probudila si njen samo da nešto da je testiram. Važi, aj sen i tu. Aj ovako, uzmi ovo. Zašto će mi test za trudnoću? Uzmi to i evo ti ovo. A kako se sad ovo radi? Ovako, ispišaš se u čašicu i staviš test za trudnoću u čašicu i sad čekaš nekih 5 sekundi ili 5 minuta dok to uradi svoje. Važi onda. Aj, ja, majko moja. Nema veze. 3. Idemo onda da to uradim. Ok, pa sam uradila. I sad ovo kao trebam da stavim ovdje. Evo, uradila sam. I da vidimo sad. Oh my god. Šta je bilo? Pričajte odmah. Pa vi ste trudni. Oh, molim? Trudna sam. Ali, ma, nije ne znam. Kako će moja mama da reaguje? Ne znam, ali to su sjajne vesti. Znam da su sjajne, ali kako sam trudna? Kako? I šta da radim? Ja, mama će me ubiti. Kako ću da kažem dečku da sam trudna? Znači, kako da ovo može biti sa 16 godina budem trudna? Znači, ovo ja ne moru da verujem. Šta da radim? To je polako smjerke, ja ću objasniti vaše majke. Ja, ima da me zakolje ko volu kupus. Ja. Gospođo, gospodine, da, zašto imate to za trudnoću? Pa u tome se radi. Vaša čerka, to što je palo u nesvijest, je povraćala naglo i to bi moglo da se zaključi da je ona trudna. Šta? Trudna? A ko je otac deteta? Da! Elena, ko je otac deteta? Nemam pojma. Molim, Elena! Kako ne znaš ko je
otac djeteta brzo govori? Ali mama, nemam pojma ko je. Ma neke, možda se ne sjeća, ali možda će malo, treba se malo odmoriti pa će vam sve objasniti. Mora da nam objasni, nemoj tako da radiš. Mama, idem da se malo prilegnem, sve će vam objasniti. Oj, kako sad da... Mami, kažem sa ovoj... O majko moja, ušto si uvali. Jo, šta da radimo, dragi? Nemam pojma, draga. Ne znam šta me sve snašlo. Da mi čerka sa 16 godina bude truna, pa da postanem baba sa 29 godina. Pa da li je ovo normalno? A ti da postanem sa 30 godina deta. Pa jao, kuku, majko. Joj, šta uradi ova Helena? Šta ćemo sada radimo? Hajde, čekat ćemo ovdje. Da se malo odmori. Joj, šta uradi ova Helena? Ja ne mogu da verujem. Ne znam što da kažem. Oj, majko moja. Ajde, smiri se. I tako su se roditelji brinuli za Helenu i nisu znali ko je otac deteta. A Helena nije znala kako da objasni roditeljima ko je otac deteta, zato što će da se deru ako kaže da je bio to Marko. Tako da da. Šta sad da radim? Da li da im kažem istinu ili da slažem nešto? Ne znam. Nemam pojma, kazat ću im istinu, pa ako bude nešto pogriješila, pogriješit ću za ovak. I ko je otac deteta? Pričaj odmah. Pričaj odmah ko je otac deteta. Dobra, ajde reći. Pričaj brzo! Dobro, samo sačekaj, otac deteta je... Hoćeš ti da progovoriš ili ćeš da čutiš? Dobro, otac deteta je Marko. Oh, to onaj što ima 17 godina, ti ima 16. Da, pa dobro, ali nema veze. Znam da sam pogrešila. Joj, dušo. Pojde da si zatrula negdje sa 20 godina da budeš punoletna, nego baš sa 16 godina. Mogla si još da živiš, nego sad moraš da čuvaš dete, da mu menjaš pelan i sve to. Znam, ali mogu da abortiram. E, ne možeš da abortiraš. Ako to uradiš, to je najveći greh ako to uradiš. Pa šta da radim? Ne možem. Rodit ćeš ga i to je to. Onda ću ga ostaviti u kontejner. Ni to nećeš da uradiš, to je isto greh. Da ostaviš dete u kontejner. Ti si ga rodila, imaš da ga čuvaš. I da mu menjaš pelene kad si snala da budeš truna. I sad ćeš to da radiš. Si li čula? Dobro, mama, nemoj da se dereš. Jesam li bila jasna? Ja da ti pomažem oko deteta neću, nego ću sve sama. Tako da da. Sad nekako objasni tom tvom Marku. Tako da da. Mene ne zanima. Okej. Okay. Nekako ću mu objasniti. Ja ne provjerim rezultate. Došla sam... Okej, okay, ajmo da vamo. Kako se osjećate? Pa ja se ovako osjećam jako dobro. Okej. Okay. Beba je sve super. Ajmo grlo. Bravo, sve je super. Ajmo da popijemo neke vitamine. Izvoli ovaj vitamin. Bravo, vidiš kako možeš. Tako, ajmo uši. Ja mogu da idem kući. Naravno, hvala. Idem da uzmem ovo pa ću objasniti nekako Marku. Idemo mi kuće, a da ćeš ti? Hoćeš i ti isto kući? Ne, moram da obavim nešto. Da popričam s Markom. Ok, onda doću kući. Ok. I tako je Helena otišla u park da popriča sa Markom da bi mu sve objasnila o njenoj trudnoći. Pa hajmo da vidimo kako se to završilo. Ovdje bi sad trebao da dođe. O, gdje si, ljubavi? Kako si mi? Moram da popričamo. O čemu sad da popričamo? Šta je to za Boga? Pa o tome moram da popričamo. Dobro. Pa ne znam kako sad da ti objasnim, ali... Ja sam... O čem mi već jednom kažeš ili... Ja sam trudna. Šta, molim? Ti si trudna! Da,
Ma ne, to ne dolazi u obzir. Raskidamo. Ali zašto? Zato što si trudna. Mrš od mene. Mrš od mene. Ali, pogledaj. Ma baš me briga za to. Mrš od mene. Skloni se od sa mojih očiju. Ne mogu da verujem. Pa u čemu sam pogrešila? I tako je Elena izgubila svog dečka, raskinuo je sa njom. Ne zna šta da radi. Jako je depresivna zbog toga. I nije znala šta da uradi po tom i misli da je uradila najgluplju glupost što je ikad uradila. Šta sada radim? 9 mjeseci kasnije. Jao, mama boli. Evo, dok, sestro! Evo, dolaze, ajde ti šta stojiš tu ko bandera. Ajde, vodite u sobu. Mislim da je počelo. Jao, oj, boli. I tako je Elena otišla da se porodi. I to će biti godina 1, 2, 3 i... Evo, živa i zdrava mala beba. Mala slatka devojčica. Jesi li dobro? Dobro sam. Samo treba da izmjerimo, dođite vamo. Ok. Sad ćemo mi da se vratimo samo da izmjerimo. Evo, devojčica. Juj, kako je samo slatka. Juj, piti je. Tuša mala. Treba da izmjerimo. Gdje je moja čerka? Eno je tamo u sobi odmara. Ajde, idemo da izmjerimo. Ajde. Prvo ćemo izmjerimo koliko je visoka. Aha, Da. Idemo koliko je teška. 4.800. Dobro. Uši. Treba ću da ih da pregledam. Sve je okej. Sve je dobro. Beba je sve zdrava. Mala djevojčica je zdrava. Evo vaša djevojčica. Tako. Okej. E, čao, ti često nam poslao si otac. Znam. Pa jer tu je Elena. Jeste, ali uđite. Uđite kasetom. Okej. Šta ti tražiš tu? Htjela sam da ti se izvinim i da ponovo budemo zajedno. Ako želiš da mi oprostiš. Posle onoga što si raskinuo sa mnom, što sam bila trudna, molim te, oprosti, neću više, znam da sam se ponako gudala. Molim te, ne odustaješ mi. Molim te. Znam, bio sam gudala, znam. Molim te, samo mi oprosti. Dobro, daću ti još jednu šansu, ću da ti dam. Hvala ti, ti si najbolja. Je li to mala djevojčica? Jest. Samo što mi je malo tužno što smo poslali prerano roditelji, ali okej. Baš je slatka. Da. Kako će se zvati? Možda Sara. O, pa to je baš prelepo ime. Zvaće se Sara. Mamina Sara. Dužimo mala. Samo... Ne znam kako ćemo objasniti detetu da ima mlade roditelje, ti imaš 17 godina, a imam 16, znači, ne znam. Moja mama isto poslala prerano, baba sa 29 godina, a tata sa 30 godina. To je malo čudno, zar ne? Da, ajde idemo kući. Ajde, plaćite mi nekoga. Ajde, idemo. Mama. O, pomirili ste se. Da, idemo kući. Tako da. Ajde, idemo kući. Znamo što mi je malo čudno što sam poslala prerano majka. Baš sada ti radim. Sad puno to dete i čuj ga koču u glavi. Hoću. Nazvala sam je Sara. Pa to je jako slatko. Samo što je Stefan onako mali postao uljak.
a Sofija tetka i Lena i Matija su isto postali ujak i tetka. I Emila isto tetka, tako da da. I Marija i Luka ujak i tetka, tako da to je jako čudno, bukvalno. Pa dobro mama, ajde idemo kući, ajde. I tako su svi živjeli sretno do kraja života. Ako se svidio ovaj mali kratki film, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!